Rukometašice Pirota sinoć su počele pripreme za prolećni deo prvenstva Prve lige Istok. Izuzimajući opravdano odsutne Miljanu Đorđević i Ivanu Ćirić, prvoj prozivci trenera Nine Tošić prisustvovale su sve igračice. Zbog operacije kolena, bugarska internacionalka Gergana Grozdanova propustit će drugi deo prvenstva. U klub se vratila Anita Drinić i predstavljaće veliko pojačanje. Hvala puno, nadam se da hoću biti. Nisam bila ovde 3 godine, vraćam se staroj ekipi, staroj novoj ekipi, vidim nova lica, nove devojčice. Ja se nadam da ću se uklopiti i da ću pružiti dobru igru. Ja sam željna rukometa. Mislila sam da ću prestati sa igrom i da ću se posvetiti samom poslu, ali eto, ponovo željna sam da igram. Pripreme će odraditi i golman Marijana Tošić i Saška Antić, koje su zbog posla propustile prvi deo sezone. Ekipu čeka ozbiljan rad, iako će biti problema zbog termina u hali Kej. Bez Gergane Grozdanove, koja je operisala koleno, večeras zbog nekih svojih obaveza Ivana Ćirić i Miljana nisu tu, ali one su dalje ovde sa nama. Što se tiče plana, plan nam je to da u prvom tom nekom delu odradimo fizičku spremnost. Sami znate da januar i februar su nekako meseci kada nam je zauzeta hala i kada je najnezgodnije da se radi, gledat ćemo to nekako da premostimo. Eto sad prvi sajam knjiga, peglane kobasice koji već od naredne nelje od srede nećemo imati halu. Ako nas posluži ovako lepo vreme, gledat ćemo to da iskoristimo za treninge napolju. U ženskom rukometnom klubu Pirot ne odustaje od svog cilja, povratka u Super B ligu i učinit će sve da to ostvare. Zadatak neće biti lak. Uz lidera Žitorađu preti i silno pojačana ekipa Radničkog i Svilajnca. Prolećni deo prvenstva Prve lige Istok počinje 29. februara.